Zdravo, moje ime je Ivana. Dobrodošli na VR Akademiju 2. U ovoj epizodi skrenut ću vam pažnju na neke od prednosti Google reklama. Jedna od glavnih prednosti jeste praktičnost i jednostavnost korišćenja. Pošto Google reklamiranje funkcioniše preko pretraživanja, ovakva vrsta reklamiranja vam daje dobre uvide u nameru osobe koja pretražuje, što vam dalje pomaže da bolje usmerite reklamu. S tim u vezi, praćenje metrike kada su Google reklame u pitanju predstavlja veliki plus, jer vam Google omogućava da dosta dobro vidite kako je reklama koju ste izbacili prošla i koliko ste uspešni bili pri njenom plasiranju. Raznovrsnost platformi kao i opcije unutar samog spravljanja reklame također su neke prednosti ovog vida oglašavanja. Ne zaboravite da je Google povezan sa YouTube-om, što vam omogućava da se služite i video formatom. Vrste reklama kao i sajtovi u okviru kojih možete plasirati reklamu također su brojni. Kada pravite reklamu, Google vam daje dosta opcija koje vam mogu biti od koristi. Možete da smestite reklamu u određenu geografsku zonu sa ciljnom grupom u određeno vreme kada vaš potencijalni kupac treba da vidi reklamu. Samo prepravljanje reklame nije više kocka, jer ako imate dobru metriku, postavljanje nove reklame u stvari znači promenu brojki koja vas vodi ka sasvim izvesnom uspehu. Ne zaboravite da i vaša konkurencija koriste Google reklame, jer ogromna količina biznisa širom sveta koristi Google kao platformu za promovisanje, a samim tim mnogo potencijalnih kupaca čini deo cele priče. Preporuka je da se koristite sistemom plaćanja po kliku kako biste napravili izmerive pomake. Gledajte na Google oglašavanje kao na još jednu priliku za svakog preduzetnika, pa tako i za vas. Ostanite sa nama jer ćemo u sledećoj epizodi govoriti o YouTube reklamama.